poemu Deset prijatelj. Ovo je jedna pesma o usamljenosti. Gde ste prijatelji? Gde ste prijatelji? Molim vas, recite mi gde ste. Gde ste? Gde ste? Ja sam sam u ovom mračnom kutku, u ovoj sobi tišine. Ali gde ste vi? Samo mi recite, molim vas, gde ste? Ja ne znam za strah, ali gde ste vi, prijatelji moji? Gde ste? Gde ste? Pomozite mi da krenem, da skinem ovaj tamni veo, da odem iz ovog mračnog kutka, iz ove sobe tišine. Ja sam tako usamljen i muka mi je. Meni je dojadilo, dojadilo mi je, dojadilo. Da gledam kako se zbog mene moj najdraži muči. Govorim sebi da ću sve učiniti da se situacija promeni. Da ću otići negde daleko, daleko i živeti bolje. Da ću podići svoju porodicu na noge. Da se ne osjećam više usamljeno, već ponosno. Ali gde ste vi, prijatelji moji? Samo mi recite. Molim vas, gde ste? Gde ste? I zašto je nekad tako teško reći? Volim te. Vojislav Đorđević je najmlađi član ekipe. Omiljeni, odlikaš u školi uvek bio i ostao, izuzetno kvalitetan pantomimičar, dugo godina nastupa i u zemlji i u inostranstvu, bavi se takođe sportom, učestvovao je u takmičenju u kategoriji čujućih u džudou i osvojio fenomenalno drugo mesto.